Ja sam ovde kao slobodan i nezavisan čovek, što sam uvek u svom životu i bio, i kao takav tu sam da podržim predsednika Vučića i Srpsku naprednu stranku u njihovoj težnji, želji, kontinuitetu da naprave jednu bolju, savremenu, sjajnu Srbiju. Predsednik je to dokazivao više puta svojim delima, a ljudi se prepoznaju i pamte po delima. I zato sam ja u toj ideji vrlo čisti u mojoj nameri i pozivam sve one koji su neopredeljeni, sve one koji imaju dobru nameru i koji u svom biću ne gaje mržnju, već ljubav, da nam se pridruže na tom putu stvaranja bolje Srbije koju ćemo sutra ostaviti našoj deci. A mi smo tu, kao što vidite, dobro raspoloženi. Mislim da emitujemo jednu sjajnu, pozitivnu i kreativnu energiju, a nikako ne mržnju. Mržnju zaboravite. Oni koji žele da pobede svog neprijatelja, mislim da ne treba da ga više mrze, nego to moraju da dokazuju svojim delima, da budu bolji. Zato mogu samo da kažem, zajedno možemo sve.